Veliki pozdrav svima, moje ime Šone i dobrodošli u novi klip. Da, dobrodošli u novi klip, danas igramo GTA 5. Znači, novi klip na kanalu 5.0.3, da ste normalni ljudi. Inače, Krško je malo dobio prbače, nemojte mu zamjeriti, malo je čovjek. Izvinjavam se. Međutim, hiljadu ja na mene, ready to play. Rekomendo, znači Osiris, kaže, T20. Osirisa uzem. Torna, jebu mater. Sky ja race sam Osirisa belog, znači baš. Kako god, jebu mater. Uglavnom, znači, opet neke trke u nebesma. Ne baš, one, sve noće će se gubiti. O, neki wall ride-ovi, neke zajebancije. Pa što stavi ono kontakt? O, pa što nisi rekao pičko jedna, što mi nisi napominio, pičko, malo smo, mala, no, kaže kontakt, žuru. Ne staš igrat sa mnom kontakta, fuj jebe. Uvidio u majke, neću uti, ba, majmune, sad kako ćeš izgubiti ovu trku. Znači, youtuber, pišite dol sad svi. Alo, volan. O, jebem ti, oj, ve... Jebem mene, ko šta i zbog čega? Nije ni krenula trka već, pa, ljudi, pa jebem nije ni kako krenula trka, izvan. Znači mi smo već popadali, isto kruške, znači. Ne do bog, nikom. Pišite dol svi sa hashtag Šone, Šonetove bratine, znači dol u komentarima. I čujte sad. Jebo li ti dimnjak, majku i ko te napravi, jebo ti otac moj pip. Jo, Šone, po vama ima se okreće 5 puta, jebo mu, jebem te jo, u trku. Jo, jebem ti 100 uštipaka. I paltidžana. Ma 1002 uštipka je. Inače, pogledajte Impetovu novu pjesmu ukoliko niste. I našu reakciju na njegovu istu. Jebote, lijepo, ja ne mogu prići, šta se ovo dešava? Pripremi se s tim, ljudi, ba, znači ovaj wallride je jeben, znači ovo se valja zadržati neki sat do dva vremena, ali bože moj, idemo dalje. Bože moj, logično. Šta je tu, je samo jako, samo hrabro. Jeboli te kontinjer, jeboli... Deba, nemoj me jebati, jebem ti. Jeboli to, jeboli to onaj ko te napravio. Znači, jeboli ga onaj ko ga ubaci u GTA 5-u. Međutim, ne vezi, ne smo servirat. Međutim, to si bio ti, ali nema veze, preskočit ćemo te, deo. Ma di sam prošao si lud? Jel? Ma di sam prošao si lud, deo da prođem neki deo trke. Nije, ne ide to sa mnom. Pade pred po checkpointe, jebem ni ti trku. Aaaa, džibro, ovaj, Krško. Oh, prešao! Dva kuga imaju ljudno, pa ti pričaš šta hoćeš. Ljudi, ja ako ne uspijem ovu proć, bože ti sačuvaj. Znači... Nipe, di sad treba si? Moram skoncensat, znači ne mogu ja ovu, ne mogu, moram skoncensat. Gongas, u tri pi... Opet wallride. Nemoj me jebavati, ba. Jebem te u trku, jebem. A jebo te wallride-a te jebo i koga napravi, eto. E, Šone, ja opet prešao. Ja doktorirao. Ajmo drugi krug. Ne, ima i nazad. Jel me jebeš drugi put? Oj, ne mogu vjerovat. Drugi jebeni put, padam pred sami checkpoint. Krskoba. Ma, deba u redu, ne daš igrat u redu. Pa da mu da i tebe zakoljem i njeg, znači. E, ljudi, ba, pišite u komentarima Šone noob. Do Zentorne. Hashtag Šone, Šone drogeraš. To si pisali k mene u klipu, ja mi malo istako Šone. Ta Šone, hashtag drogeraš, može. Prošao, Šone, ko tebe jebe? Koji si ti krug? Ja sam već dva puta volet prešao. Nemoj ja zgubim. Tako da, op, ja sam checkpoint 9. De samo rec da me jebeš. Jo, još jedan wall ride. Nemoj srat. Šone, ovo treba prelazit 8 puta ovaj wall ride. Nemoj srat, jebote sunč. Ne, vezi, bar smo jednom youtuberi uspjeli, ali ga prekini. Znaš, sad svi dolu zaustavite klip, pišite. Hashtag Šone noob. Znači, hashtag, ne, Šone bot. Šone noob, Šone noob, Šone noob. I, znači, Šone bot i hashtag Krško smrad, znači slobodno srce ostavlja na komentar, hoći da vidim jedno 2000 komentara. Nemoj mi sad to radit, jebim ti, joj. To, joj, a ko sad prolazi, joj, sad kad te prestigni, ima da se raniš. Ima da plačiš i da pitaš, to jest da me moliš, sve kao u fazonu, Šone, nemoj, brate. Nemoj. Evo, zviždan ja da te molim, evo, brale, ba, evo, znači, jajan plaču koliko mi te zove. Nemoj, jebim ti. Koji iz checkpoint? Prvi. Ne ozbiljno ti pitan, ovo je zguna, ja tebe ozbiljno pitam, ti me govoriš prvi. Deseti, niješ vjerovat, ali ja sam. Tako da, znači ljudno, ajde, zdravo. Jebem ni ti. Jojojoj. Pa ti smi za smetu, šta je su onda našu, šta su ovdje našu vozbolan? Od ovolikog neba ti po ovu rajdu našu voz. Ajde, jebi se majmune. Čute sad, op. Jo, ne vridi se meni s koncensom, meni aman bolji kad ja pričam. Nemoj mi dirat, joj jebe. Jebe mi ti sto, neću, uff. Joj, kad ja moram riđat u ovu duba, youtuber, znači, em je kasno, em ja moram jebavat ovdje od do, znači, bože ti sačuvaj. E, a prešao sam za redom, znači, za redom sam prešao 2 puta, nisam ni pao.
Nisi, majke, nisi. Jebem ti mater, evo, prešao. I, a? Ko je prešao? Nisam, ba, failu sam man. Ja, i... Znaš, udarić te, evo, vidim kako skačeš, jebem te usta. I, pa dobro si, znači sad svi, hashtag Šone Pro, umjesto ono Šone Bot, kogod je napisao Šone Bot, nek hashtag prepravi Šone Drogeraš, aj, molim Šone, pro. Šone Drogeraš. Što je, ba, majmune, a, znači, Krško, Smrad, tu ostaje, ide, ide srce na, a, dva kruga. Jo, ljebe, aj, zaboravio da ima drugi krug. Okreni se, okreni se, okreni se, okreni se, ne da ti Bog da se ne okreneš. Oj, hvalim te, Bože. Ma šta ti je, ba, ma šta ti je, ba, nije Šone dugo igrao, sam da se navikne, jeste vidjeli? Ljudi, ko prati mene, i znači, moje... Zna da Šone ne zna igrati, da Šone noob, to je poznata činjenica, ba. Ajde povuca riječ da te ne zakoljim slučajno, znači sasvim... Znači, Šone nije znao igrati dok nije krenuo igrati GTA svaki dan po 4 sata. Znači, to mogu ja potvrditi i screenshot-o je poslat. Znači, sad je on jeben. Mogu screenshot-o je poslat kako igra svaki dan. Nema vezi, inače... Nemoj mi to raditi, jebem ti GTA. Ali, bože moj, ovaj će Amanda izgubi. Mislim, to je sve normalno za Krska bota kao što je on. I naravno, nećete vjerovati, Šone opet prolazi i lagano, polako. I nema bombi, joj, kako bi ti sad proksim ti jednu zalijepio. Pa što mi nisi napomenuo majmune jedan? Ali nema vezi, u džubari. Kad ću napomenuti, nema vezi. Mogu bi ti burazeru da dobiješ i DNF ovde. Ti si poznat, a? Ma u redu, ne idu tebe, dobit će. Ne idu tebe ovi GTA 5 trke. Inače, da, posjeti i Krskov, znači, klip ima i on tamo je snimao Death Runove. Mislim, kod njeg smo snimili Death Runove, a kod mene smo trke. Tako da, uglavnom, gledajte, uživajte, lajkujte, šerujte. Ajde, volano, kreni se, jebem ti. Pas, majku, šta letiš, nisi nema majmun pizdati. Nema psovati u kojima, nije lijepo. Nije lijepo psovati, ali goni ga u pičku maternu, jeli? Idemo dalje, bože moj, život ide dalje i te zajebancije. Krško je bio u početku u nadi da ćemo pobijeti, međutim, kako je krenuo, da je, aman da će tako i biti. Bože Kurču, nemoj, nemoj! Šta ti je bala, šta ti je? Smir doživlja je ljudna, znači... Izvini, neću više, neću, majke mi, evo, neću više. Nećeš ozbiljno. Nije, evo, čekaj. Op. Opet ja udari onaj kont... Jesam fino rekao jebo ga onaj koga je napravio i koga je stavio onda. Nema to više smisla, ljudi. Nema stvarno to više smisla, znači Krško, oližeš mi guzicu, međe da je jedan, znači ne, do Bog da ti ja guzicu, oližeš ti me nešto drugo, dobro, ne gledaju deca, sada bez veze. Op. Kontejnera, bez, kontejnera, bez, dobro. Moglo bi se ovo i završit lagano, šta kažeš ti, put me zove, moram poći. Vidi, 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 okreni se, okreni se, okreni se. Dobi, tako da, moj brate, šta je tu je, život ide dalje za Krska brata, ipak on je naravno youtuber noob i naravno, evo ga, meni finish line, što bi značko. Evo sačku. Aj sačka, sačku sam te, ispoštovao sam te maksimalno. Hvala ti, maksimalno, hvala ti. Dao sam svoj maksimum da te ispoštojim. Veoma i naravno, znači, DNF dobijaš. Ne mogu ti pisati. Al pazi, brate, ti se rodio za DNF. Eno, on Ognjen Gaming. Veliki pozdrav za brata, navija za mene. Znači, kaže, to Šone, veliki pozdrav za Ognjena brata, znači sad. Ovo Krško bot, gor dol, razumiješ, bože moj. E vidiš, jo, tako vidi. Poginje. Joj, vidi, tamo sam mogu stići. Da nisam sad udare stigovi. Ja ba, stigu ti, ja šta bi. Youtuberi, idemo u trku broj 2. Trka broj 2, stunt, nešto ošet, koni ga u pičku maternu ušitne. Ne znaš, čitate engleski, volan, ide u školu naučiti malo. Nije ono engleski, znači ono je talibanski, znači čuti u majmu. Taliban ti u glavi, majmu, u gaćama ti taliban. Čuti talibanu, jedan, majmu, a to ti meni gleda u gaćama. Šta je ovo? Pa nisam nego pretpostavljam. Jebe, pa nisam ni hrinu. A joj, ne da ti Bog, šta je ovo? O, joj, opet wall ride-ovi nekaki. Oj, bože. Šta je ovo, jebem ti Šone su. Da se u meni učinilo ovo, nešto neće, ljudino. Znači, ukoliko mi se ugasi facecam prazan baterija, izvinite, molim vas, ali idemo dalje. Jao, Šone, šta je ovo, sunce, te kakve trke ti nalazi, pa mi to nikad neće biti jasno. I, mene neće, brate, ne volja Zentorno za ovu mapu. Znam šta je problem. Ne vala, nek ste i glup, majmune. Znam šta je problem, majmune. Ti is glup, to je problem. Ja glup, jel? Da se rode pametnije, bilo bi bolje. Zato što sam glup. Izvini što si glup, Bolan. Neće, brate, Zentor, ne može Zentor. Jeste vidjeli da ne može? Jebu ga, otac koga napravi. Bolan, ja prešao sa Zentornom, sam ja prešao na seri. De, Bolan, pusti tu, šta si ti prošao? Šta si uzao ti? Ne vjerujem ja te. Zentorna sam uzao, crni Zentorno, ovako black. Meti je matira. Kako si prešao, ja ne mogu, mene ne izda odbav. Zbog karambu. Pa kaj, zna se ko zna igra trke ove, ako ne zna. Znam ja da je tu problem. Se zna ko zna igra. Jarko, ti to već završio ono, neki ognjen, opet onaj spekteta.
Ovaj Zentorno pada sam od sebe, jebo svoj mater, ja ga vučem desno, on vuče nešto. Šta je dole. Ovo, jebem ti, ne do bog nikom. Jel teška trka, sam mi reci. Nije teška, samo treba vrat dole. Ma, ti još na prvom checkpoint, ti normalan vole. Ti još na prvom checkpoint. Ne mogu, brate, prijeći. Ne znam ja se već vraćam. Neće, et vićeš u klip, brate, odbacuje me. Znači, ovo neki, znači, nekak je džavolio ušle u ovo auto, znači, ja ne znam o čem se ovo dešava. Šune, ako budeš teo DNF, samo mi reci. Reci kad hoćeš i za koliko hoćeš. Šta jebem radiš? Ti, sve ti jebe. Joj, majmune jedan. Majmunčino jedna. Ma sačekaj, samo odmah ću ti DNF dati. Samo sačekaj. Jel to majke, ti već završio trku, nemoj sradan. Pa viš da se vraćam. Hvala. Jel me jebeš ti? Brate, kako si ti uspio, ja ne mogu. Pa kad si glup. Deću, pa vidli smo te glupane u prvoj trci. Koliko ti imaš facecam još minuta, završim brzo. Znači, gotovo, kamera se isključuje, ali nema veze, bože moj. Evo, ljudi, ljudi, evo još posljednji checkpoint, ste spremni? Da li ste spremni? Evo ga, finish line. Šone, DNF, DNF. Alo, čeče, ni prvi checkpoint nisam pokupio. Ajmo svi komentarima, Krsko, Projina, Šone, Nubina. Bravo. Šta ti je, ništa, držite se u onih komentara, ako hoćete srce, slušajte mene, ne znaš, znači, ako hoćete srce, srce na komentar. Srce, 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 neće, jebu mu, otac moj matir. Ma znači, goni ga u prit, nikad više za to ne drogeraš, hashtag Krsko Pro, to ljudi. Mogu li izaći iz auta, ne mogu. Vidi ovo, da li mogu kako? Nadam se da ste uživali u ovom video zapisu, naravno ako jeste like, share, subscribe, a bježi majmune, jedan, aj dobro. Šuneta, like, jedan samo ostavite, to je bilo to, znači, nadam se da ste uživali, lajkujte klip, subscribeujte se na kanal, vidimo se uskoro, znači ja ne znam šta se ovo desilo. Veliki, veliki pozdrav od Šoneta.